Ćao svima, ja sam Marija i dobrodošli u moj novi video. Danas vam snimam story time o mom prvom danu u srednjoj školi. Prethodni story time video se mnogo dopao i hvala vam puno na tome. I zato sam ja odlučila da vam snimim još jedan story time. I eto, možete biti još story time-ova pošto imam svašta da vam pričam, zato što sam smotan i debil. Da. Možemo ovdje da počnemo s ovim videom, ali pre nego što počnemo, idu pozdravi, kao i uvek. S obzirom na to da u prethodna dva videa stvarno mnogo vas želelo pozdrav, ja sam odlučila da od sad pa nadalje pozdravljam po dve osobe u videu, tako da današnji pozdrav dobijaju. Hvala vam puno što pratite moj kanal, previše vas volim i da, to je to. A sada da počnemo sa tim kako je protekao moj prvi dan u srednjoj školi. Za početak ovog story time-a htjela sam da samo da vam kažem da sam ja upisala gimnaziju u Beogradu, neću vam reći koju, pošto apsolutno nije bitno za ovaj story time. I uglavnom sad možemo da počnemo sa glavnom temom ovog videa zapravo. Pre nego što sam krenula 3. septembra u svoju novu školu, bila sam ubačena u jednu grupu na Instagramu, to je bila grupa mog novog odeljenja, koju je napravila moja drugarica iz novog odeljenja. I mi smo tako počeli da se dopisujemo nekih možda 3-4 dana pred samog polaska u školu. Ja sam nekako bila baš srećna što smo odmah tako, ne znam, odmah smo se tako nekako i organizovali i dogovorili se da idemo posle škole u Mek i izgledalo je stvarno kao da je društvo fenomenalno, u što sam se posle i uverila zato što ja sam stvarno prezadovoljna svojim društvom u srednjoj školi. Ne znam, mnogo mi je bilo cool to što smo se kao znali smo se ranije, ali vidjet ćete u nastavku kad smo trebali da se upoznamo koliko smo svi bili zbunjeni i retardirani. Uglavnom čućete u nastavku videa sve to. Kada sam trebala da krenem prvi dan u školu, ja sam odlučila da se našminkam, da se lepo sredim. Šminkala sam se prvih nedelju dana, posle realno mrzelo me da se šminkam, to sam nisam još šminkala. Otišla sam sa Anom ranije do Lilija da ja kupim kremu za ruke, da kupim alkoholne maramice, pa sam to sve stavila u neseser, pa sam ja tu beauty girl, ja idem u školu onako potpuno opremljena, samo što turpiju nisam stavila u neseser da imam. Nisam, čisto da zna. U mojoj novi školi imam dve drugarice koje poznajem od ranije. Jedna je sa mnom u odeljenju, dok je druga upala u drugo odeljenje i ja sam se sa tom što je upala u drugo odeljenje dogovorila da mi idemo tog dana zajedno u školu. E sad, kad sam se kretila ka stanici, srela sam Milicu sa kanala Misem, sa kanala Šuka. Milica je promijenila ime svog kanala, tako da je to besplatna reklama za Milicu. Nas dvije smo u istoj školi i ona me onda ispratila, pošto se ona vraćala iz škole, ja sam tek kretala, ispratila me ona, ispratila me Ana. Nekako baš je bilo sve lepo, ja sam bila tako uzbuđena, bila sam srećna, bila sam u fazonu, ovaj dan će biti savršen. I ja sam krenula ka toj stanici da se ja nađem s mojom drugaricom. Mi smo se dogovorili da u školu krenemo u 10 do 1, što je bilo prerano, pošto meni maksimalno do škole treba 35 minuta, izvinjavam se. Ali to je bukvalno maksimum, ne znam, jedino ako mi baš nema ni jednog autobusa pa da kao da mi treba više, ali krenuti u 10 do 1 u školu koja počinje u 2, to je stvarno bilo prerano. I ja sam tako stigla u školu u 1.20 i bila sam u fazonu, me dobro sigurno još neko poranje 40 minuta, nije. I da, uglavnom zve smo ušli u školu i svaka je pitala tetkicu gde je njena učionica, ona je otišla u svoju, ja u svoju. Ja sam ušla u moju učionicu koja je bila potpuno prazna, znači ja sam bila prva. E sad, zašto smo tražili učionicu? Uglavnom u mojoj školi je do sada bila nastava po učionicama, dakle svako odeljenje imalo svoju učionicu. Kao od 1. do 4. razreda, kao kad ste kod učiteljice, jednostavno nema kabinetske nastave, sedite u svojoj učionici cijel dan i samo dolaze profesori. Tako je bilo do sada, međutim sada se promijenilo i imat ćemo od ove godine, nažalost, kabinetsku nastavu. I uglavnom ništa, ja sam sela na neko mesto. Dogovorila sam se sa tom drugaricom što je sa mnom odeljenje da nas dve sedimo zajedno taj dan i čekala sam da se neko prosto pojavi, zato što sedala sam eto tu sama. Nekako nisam znala šta da radim sa sobom. Bila sam u fazonu da li sam ja uopšte trebala da uđem u učionicu, možda sam trebala da čekam napolju, apsolutno nisam znala šta se dešava.
Nebitno, uglavnom, došli su i moji ostali prijatelji, mi smo se upoznali. Nekako jako je čudno kada znate da ste se s nekim dopisivali i onda ga vidite uživo i ne ukapirate ko je to. Nas u odljenju ima 32, ne da nisam znala ko je ko tog prvog dana. Tako da upoznavali smo se tog dana kao da se nikad nismo ni dopisivali na Instagramu i svidjelo mi se jako moje odljenje i sve je bilo onako super. A onda je ušla razredna i to je trenutak kad sam ja krenula jako da se plašim. Zašto? Zato što je razredna prosto morala da nam ispriča pravila škole. To je nešto što razredna mora da nam kaže. Pravila su bila jako zastrašujuća, u smislu da je bilo dosta pravila pre svega za oblačenje, pogotovo za kašnjenje. To za oblačenje, to je više smetalo nekim drugima. Ja sam bila u fazonu okej. Nije baš sjajno, ali onako, nije ništa pretjerano strašno. Za kašljenje je bilo baš strogo pravilo, ona je nam objasnila da ako uđemo bukvalno sekundu posle profesora, profesor ima puno pravo da nas izbaci iz učionice, da nam upiše neopravdani i to je to prosto. 5 neopravdanih, smanjena ocena iz vladanja. Čim imate smanjenu ocenu iz vladanja, vi morate da odrađujete društveno koristan rad, kako biste na veću dobili mogućnost da veće glasa da li će vam se ocena iz vladanja ispraviti ili ne. Onda je došao veliki odmor, uglavnom u osnovnoj školi je to prosto tako da vi na velikom odmoru možete da budete samo u dvorištu, čak vas ne puštaju ni da ostajete u učionici nekada, bar mi tako bilo u mojoj osnovnoj, i vi ste u osnovnoj prikovani za to jedno dvorište, kad zvoni vi čujete zvon, uđete u učionici, sve super. U srednjoj to nije tako, u srednjoj bukvalno na odmoru možete da idete gde god želite, samo je pitano da se vratite na vrijeme za čas. Ja sam taj prvi dan sedela u dvorištu, ja se nisam pomerila da ja slučajno ne bih propustila zvono i da bih stigla na vrijeme da uđem, da mi slučajno profesor ne bi izbacio sa časa. Mislim, to naravno nije baš normalno, slobodno idite, nećete sigurno zakasniti, idite sa nekom grupom i mislim super vam je. Naravno da sam posle ja išla onako napolje sa društvom za vrijeme velikog odmora, traje 20 minuta, imate vremena, verujte mi. U ostatku tog dana mi smo upoznavali i ostale profesore i prosto upoznavali smo se i međusobno. Moram da kažem da mi je najteže bilo da popamtim sva imena. Znam da sam neke osobe pitala po 55 puta, izvini, kako se ono beše zoveš? Uglavnom nisam bila jedina, niko nije mogao da zapamti imena, puno nas je u razredu, 32 i prosto onako, bilo je to, to je bio izazov da u jednom danu zapamtite sva imena, ali dobro, prosto nakon jedne nedelje već ćete da znate i sva prezimena, tako da nije to toliko težak izazov u odnosu na ono što vas u gimnaziji čeka. Nakon škole svi zajedno smo otišli u Mek, zapravo nismo svi otišli, lažem. Otišla je većina devojčica, poznala sam samo tu jednu drugaricu i dok sam ja uzela svoju poručbenu i sve to, prosto morala sam da gledam gdje imam ja sad jedan sedam u Meku blizu njih. I tako sam ja sela pored osoba koje uopšte ne poznajem, slušala njih kako pričaju. Dosta njih se poznavalo od ranije, zato što tipa u mom odeljenju ima 7 osoba iz jedne iste škole, tako da oni su se već znali od ranije. Jedna jako interesantna stvar, dok smo mi išli u Mac, ne znam da ste gledali moj prošli story time, ali ako niste, imate link u opisu, obavezno ga pogledajte. Ako jeste, znate da sam ja polomila tretičnu kost i da je moja tretična kost prvog dana škole bila polomljena. Dok smo mi išli u Mac, ne mogu da vam opišem koliko je napolju grmelo. Gromovi su bukvalno udarali na 10 metara pored nas, znači ne lažem, bukvalno je tako bilo. Ja se jako plašim grmljevine. Ja nisam smela da trčim zato što sam polomila trtičnu kost i sad ja ne smem da trčim, ja se plašim grmljevine. Išla sam sa novom drugaricom, opet smo išla pod jednim kišobranom pošto je ona zaboravila da ponese kišobran. I u trenutku kada smo bili ispred Meka, grom je udario, pa ja mislim tačno 10 metara pored nas. Ona je krenula da trči, svi su krenuli da vrište, ja sam krenula da trčim. I u trenutku sam se setila da je meni trtična kost polomljena, da ja ne smem da trčim. I mene je to toliko krenulo da boli. Ja sam morala da usporim i rizikovala sam svoj život, rizikovala sam da mu udari grom, ali dobro, stigla sam do Meka. Bezbedna, hvala Bogu. Da, bukvalno iz Meka smo mogli da vidimo tačno gdje grom udari i ja sam bila u fazonu, ja zovem tatu da dođe po mene. Zato što po tom vremenu ja baš i ne mislim s ovim glavom, pošto se plašim, a da trčim tako naokolo, a ne smem. Tako da nebitno, uglavnom tata je posle tog Meka došao po mene i ja sam otišla kući.
Kad sam došla kući i kad sam sumirala sve utiske, shvatila sam da taj dan uopšte nije bio onakav kako sam ja očekivala da će biti. Nedostajala mi je osnovna, nedostajala mi je razredna iz osnovne, nedostajala mi je moja najbolja drugarica, bila sam u zoni, ja ne mogu da budem bez taktičke odljeljenja, ća taktička. I kad sam legla u krevet, počela sam da plačem. Kasnije sam u razgovoru sa svojim prijateljima iz novog odeljenja shvatila da su i oni bili užasno istraumirani nakon tog prvog dana škole, mislim većina njih, i da je dosta njih također plakalo. I nekako to je normalno, menjate sredinu i nećete se odmah navići, ali posle sam shvatila da sam plakala bukvalno džabe, zato što toliko sam se navikla na svoju novu školu, toliko mi se dopala nakon nekog perioda. Već u drugi dan škole atmosfera je bila potpuno drugačija i bilo je sve bolje. I do kraja školske godine meni se prvi put desilo da je zadnji dan škole i da je meni žao što ja to društvo neću vidjeti cijelo leto. Kao što verovatno već znate, skoro svi ljudi na planeti Zemlji pričaju kako je gimnazija jako teška škola, kako su prve ocene uglavnom loše, što je dodatno uticalo na to da se prosto ja toliko uplašim od te škole, ali ono što ja imam da kažem za moju školu jeste da uopšte nije bilo toliko teško kao što su me neki ljudi naplašili da će biti. Ćao mama. Prosto to je isto kao osnovna škola, za nijansu je teže. I dobro, gradivo jeste obimno, teško je, ali kad učite redovno stvarno nije toliko strašno. Prve ocene su mi bile fenomenalne, tako da ne morate ni oko toga da se plašite. Stvarno, ne možda vam da nešto što nije predava. Nije prosto ništa strašno, nije trauma. To bi u suštini bilo to što se tiče ovog videa. Ako mislite da je prva godina srednje škole teška, ja ću samo da vam kažem da sam ja prošla 5.0, da se malo pohvalim. I to mogu da kažem da sam dosta izostajala, prosto iz zdravstvenih razloga. Ako želite story time o tome kako sam bila u bolnici, pošto primećujem da vam se sviđaju ovakvi videi, tako da ako želite još ovakvih videa, bila sam u martu u bolnici, imam svašta da vam pričam, tako da sad sam dobro, nemojte brinuti. To mi je u suštini to. Ja kažem vam, čak sam izostajala i uspela sam da imam odličan uspeh, tako da nije strašno. I u mom odeljenju od nas 32, 22 je odlično, 10 je vrlo dobro. Tako da stvarno, ako smo mi mogli da izdržimo prvu godinu, ne brinite se, izdržat ćete i vi. I to je to. Nadam se da se ovaj video dopao, ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, prijavite se na moj kanal i komentarišite. Napišite u komentarima kako je vama protekao prvi dan srednje škole ako ste u srednje. I napišite ako želite pozdrav u sljedećem videu i to bi bilo to. Mi se vidimo u nekom sljedećem videu, mnogo vas volim i ćao!